Ja sam Miodrag Perčić, imam 52 godine i dolazim iz Ružomberka kod Zaječara. Moj nadimak je Pera Brica. Zbog čega Pera Brica? Zato što sam bio berber. Mane, pa mane, dosta sam brz, pogotovo kada sam pio, ja bio sam još brži. Brz sam, hoću da planem, ali brzo se i smirim. Ja sam se ženio 12 puta. Bio sam mlad nekad, svirao sam harmoniku, svirao sam po hotelima. Žene su me htjele, ja sam htjel žene, volele mi, to je to. Žene su me volele. Pa ne znam po čemu sam ja poseban. Ja sam u suštini se zabavan čovjek. Zabavan sam čovjek. Sve, kod mene sve na šalu. Možda i zbog toga. Volim provode, volim lep život, dobar život. Jeste vi ostavljali žene ili su žene ostavljale vas? Pa vidite, to pitanje je baš dobro, jer to je 50-50%. I ja njih i one mene. Bio sam ostavljena i ostavljao sam i ja. Sa bivšom suprugom s kojom imam dete, u dobrim sam odnosima. Znači, čujemo se, to je toliko normalno zbog dece i ovo. Znači, ja i s ovim drugima, verovatno kad bi se sreo, verovatno bi pričao sa njima i sebi, to bilo normalno. Polomiću čaše od kristala, počupaću bokore od ala. Ja se prijavio, ovo je veliki uspjeh da se dođe na ovu scenu. Znači, ja blizu 40, još godinu dana, 40 godine rada imam, od 13. godine. Znači, s ovim što sam samo jednom izašao, ne moram više, ja sam stavio tačku na sve to, na svoj rad. Znači, nešto ostalo mi je jedna uspomena na svoj rad, jer zadovoljstvo je i stvarno je da ovde da se dođe.